Ne, ne, jeste sigurno. Možeš da postiš. Dragi učesnici konferencije, mi nastavljamo naš susret i ceo ovaj blok u principu bit će u većini posvećen novim rečima u tekstovima za decu i u pre svega književnim tekstovima. Ima nekoliko referata koji pripadaju, više bi pripadaju na ovom prvom delu, ali smo ih smestili prosto zato što nije bilo drugačije moguće organizovati. Pored referata iz Srbije imat ćemo i dva referata iz Poljske, Dzień dobry. I prvi referat će biti o jednom pesniku i proznom piscu iz Srbije, Dejanu Aleksiću, koji će nam predstaviti Vladimir. Izvolite. Dobar dan svima, drago mi je što sam danas ovde po prvi put. Ovaj rad se bavi neologizmima u pesništvu za decu Dejana Aleksića. Isprva je trebalo da bude akcenat samo na neologizmima, nekoj vrsti njihovog popisa i sistematizacije. Međutim, ono što je zanimljivo jeste da iako se učini na početku da tih neologizama ima dosta, na kraju se ispostavi da ih i nema toliko. To na neki način govori prilog njihove upečatljivosti u pesničkom jeziku, upravo to što nam oni ostaju u pamćenju kao da na neki način strukturiše se i ukazuje kako ih ima svuda. Zbog toga ovaj rad zapravo ima neka dva fokusa, jedan je jezički fokus, drugi je metodički i budući da radim na učiteljskom fakultetu, odnosno od nedavno fakultetu za obrazovanje učitelja i vaspitača, uvek kada pišem jezičke radove, pokušavam da promislim to kako bismo mogli ta saznanja do kojih dođemo da upotrebimo u vaspitnom ili u obrazovnom kontekstu. A danas ću pokazati jedan od tih načina. Sad da vidimo kako će prezentacija. Kad je reč o stvaralaštvu Dejana Aleksića, recepcija njegovog dela je prilično zavidna. Dakle, ima i čitalačku recepciju, književno-kritičku, veliki je broj tekstova koji se njegovim opusom bave. U osnovi on je viđen kao nastavnik, nastavljač praktično one linije pesništva za decu koju utemeljuje naravno na početku Zmaja, ali kasnije u određenom smeru vode Vučo i Radović i ovi stvaraoci za decu stavljaju akcenat upravo neku vrstu jezičke invencije u stvaralaštvu namenjenom najmlađima. Dela Dejana Aleksića nalaze se i u školskom programu danas i naši vaspitači i naši nastavnici koji rade sa vaspitačima u svom radu koriste neke od njegovih tekstova. U suštini Dejan Aleksić piše i pesničke zbirke i pesničke knjige. Dakle, veliki deo njegovog opusa čine poeme i vidjet ćemo da se čak najveći broj neologizama nalazi upravo u njima. Neke od karakterističnih odlika njegovog stvaralaštva možete vidjeti na slajdu. Dakle, uglavnom su to humor, nonsens, parodija, apsurd. I u velikoj meri možemo pronaći brojne intertekstualne veze u njegovom delu. Međutim, taj leksički aspekt njegove poezije do sada nije bio nešto naročito promotren i onda je ovo prilika da se to uradi. U vezi sa teorijskim postavkama rada neću dužiti mnogo. Svi znate da postoji nekoliko termina čije se značenja i načinski opsazi prepliču, neki od njih su ovi. Ja u ovom radu koristim tu sintagmu individualni neologizam po ugledu na tekstu Aleksandra Milanovića koji se bavio neologizmima u kontekstu pesničkog govora. Samo neki od autora su ovi koje vidite na slajdu.
S druge strane, čini mi se da kada govorimo o književnosti za decu, moramo da uzmemo u obzir i samog recipijenta, a u ovom slučaju to je bitno i zbog preklapanja dečijeg jezika i jezika književnosti za decu. I kad je reč o dečijim neologizmima, postoji jedna podela koja je ustaljena na morfološke i tvorbene, to se dotiče ovog rada koji smo imali prilike da slušamo u prvoj sesiji. Morfološki su oni koji su nastali analogijom prema drugim oblicima u jezičkom sistemu, pa imamo mravovi umesto mravi, tu srce, tu umesto u srcu i tako dalje, prema određenim standardnim oblicima nominativa, odnosno drugih padeža, ovdje imamo i u komparativu lepši umesto lepši i sl. S druge strane, postoje tvorbeni neologizmi, njihov rezultat nije nov oblik unutar paradigme, već praktično nova reč, pa paralelno sa ribom imamo ribac, sa ovaj primjer je bio pomenut u ženskom ženskom vidu, jel, šišarka kao frizerka, a u korpusu koji sam ja koristio bila šišar za frizer. U pesništvu za decu odnos prema neologizmima je ambivalentan. Zašto? Zato što s jedne strane postoji imperativ da pesma za decu bude jasna i da u njoj nema mnogo eksperimenta da bi dete moglo da razume. S druge strane, upravo mnogi kritičari vide kao jednu od najlepših i najzanimljivijih odlika književnosti za decu jezičku invenciju. Pa ovo su samo neki od neologizama koji postoje već u Zmajevom stvaralaštvu, a kasnije se mogu naći i u delima drugih autora. U ovom radu, kada sam ekscerpirao neologizme, vodio sam se leksikografskim kriterijom, drugim rečima, upoređivao sam to da li određene lekseme postoje u rečniku Matice srpske, rečniku Sanu, jednotomniku i rečniku novih nezabeleženih reči. Kako izgledaju individualni neologizmi? Junac je zapravo ne muško june, kako bih to sad parafrazirao, nego zapravo junak koji je prebačen prema junaci, dobili smo nominativ jednine junac. Danjom noćom čoveci pasovi neće muzeju se, dakle, svi ovi neologizmi zanimljivo postoje uglavnom u govoru dece i tu praktično književno za decu kopira dečiji govor. Ponekad je upotreba ovih neologizama upravo i motivisana perspektivom iz koje se progovara u pesmi. Tvorbeni neologizmi su izgleda češći i na neki mogu da dam objašnjenje. Mamac je zapravo muški tata, možda nije loše pročitati i da kroz život mali ne idem kao samac, a koje niste znali, samom su mama i mamac. Dakle, ne mamac u smislu nešto što mami, nego paralela prema mami. Zanimljivi su ovim vlastita imena. Letos Čekićos je ime za kipara u antičkoj Grčkoj koji se pojavljuje u ovoj pesmi. Sekiros Panjos je ime za dželata unutar jedne te poeme. Osim ovih tvorbenih neologizama, imamo i neke koji su još zanimljiviji, dakle slin kao muška slin, zapravo unutar jedna od ovih pesama. Proz je zapravo prozor i tako da. Naravno, danas ne mogu da se zadržim previše na svim ovim neologizmima, izdvojit ću samo po neki. Postoji jedna pesma unutar koje praktično imamo celo jedno gnezdo sa ples, odnosno plesiti se, plese i tako dalje, pa imamo celu rodbinu plesa tetka, plesa strina, plesa ujna i tako dalje. I među ovim neologizmima možda bih izdvojio kogačin, to je zapravo ime za jednog nasilnika unutar jedne poeme koji ide i udara nekoga nečim, zato je dobio ime kogačin. Ovo su još neki, zanimljiv je primjer možda Tvorče i Gabana, to je ime za parfem sa zaštitnim znakom koji pravi tvor, pa dobijen je kao paralela poznatom brendu Dolče i Gabana.
Termopil ili termopilac, ovde ima veze sa kuvanim, odnosno pečenim piletom. Faktori koji utiču ovde na upotrebu neologizama su tematika i namena knjige, što to se najbolje vidi tako što u određenim knjigama se neologizmi neće pojaviti. Recimo, on ima jednu poemu koja se zove Božićna priča, dakle, tematika je religiozna i tu nema mnogo prostora za igru jezikom. S druge strane, pozicija unutar stiha i upotreba rime veoma često diktira to da se na kraju stiha pojavi reč u izmenjenom obliku ili nova reč nastala u ljudi na neku drugu. Treći faktor koji ovde nije na slajdu je upravo perspektiva iz koje se govore. Ukoliko je lirsko ja dete, onda je mnogo verovatnije da će se pojaviti neologizam. I ne znam koliko još vremena imam. Kada pokušavamo da uposlimo ova jezička saznanja u vaspitnom kontekstu i obrazovnom kontekstu, zapravo pokušavamo da ih inkorporiramo u formu igre. Jezička igra u suštini podrazumeva spoj dva elementa, jedan je jezička građa, drugi je igrovna forma. I ona može da bude oblikovana na dva načina, dakle, ili tako da dete učimo oblicima koji su standardni, ili s druge strane da se poigravamo jezikom, na taj način da dobijamo nove reči, nove oblike i sl. U tom smislu postoji ova razlika normativna igra i imaginativna igra. Normativna igra bi bila ispravljanje ovih morfoloških neologizama. Igra unutar koje dete ima zadatak da ispravi nepravilan oblik koji dobija na analogiju i da da onaj koji je pravilan. S druge strane, primer imaginativne igre bi bilo da stvori neologizam po ugledu na neki koji je već video dobilo. I evo jednog kratkog primera. Dakle, u pesmi se javlja taj kipar u antičkoj Grčkoj, Bletos Čekićos, i mi možemo da napravimo igru u kojoj je zadatak deteta da stvori nove neologizme po ovom pogledu na ove. Učitelj, pa sad uzmemo elemente koji su karakteristični za njegovo zanimanje, tablo kreda i onda dobijemo paralelno tablo s kredosom, džiros kodos i tako dalje. U suštini, ta igra bi mogla da se zasniva na tome što svako dete, da recimo imate tri grupe dece, svaka grupa dobija trougao i dobija sliku učitelja ili dobija sliku perača ili dobija sliku nekog trećeg zanimanja, košarkaša, a onda dobija predmete koji su karakteristični za određeno zanimanje i prvi zadatak je dakle, da uz učitelja stavi ono što je potrebno, a onda da iz toga izvede naziv. U radu će biti ponuđene još neke igre, ovo su samo neke od njih. Sve su zasnovane u stvari na neologizmima iz ove poezije. Na kraju, šta mi ostaje da kažem, da iako zapravo ovih neologizama ima manje nego što se pretpostavlja na početku, oni jesu raznovrsni i da zbog toga imaju potencijala za osmišljavanje, da pokazuju potencijal da se na osnovu njih osmisle određene jezičke igre, da se na taj način onda podstiče s jedne strane metajezička svest kod dece, a s druge strane imaginativna funkcija govora kao jedna od najbitnijih, posebno u predškolskom periodu, ali i kasnije. To bi otprilike bilo to. Hvala Vladimiru Vukomanoviću Rastegorcu i imamo par minuta na pitanja i komentare. Književnost je uvek veoma inspirativna, ali ovde vidimo iz jednog dodatnog ugla doista veoma zanimljive i duhovite pristupe koji su primenjivi ne samo prema deci, nego i šire. Evo ja mogu nešto da pitam. Ajna, izvoli. Pa, meni se jako svidelo to kako je Vladimir pokazao mogućnost metodičke upotrebe tih primera koje je prikupio. Pa bih htjela da pitam da li on stvarno tako nešto i radi? Da li buduće učitelje podučava stvarno da prave takve reči i da na taj način podstiču i dečiju leksičku kreativnost? Ja mislim da je to jako važno, da to treba u stvari raditi,
da deca ne bi bežala u engleski jezik, nego da iskoriste tvorbeni potencijal svog maternjeg jezika do maksimuma, a ne da kad ne znaju neku reč, da onda beže u engleski i da u engleskom jeziku pronalaze rešenje. Zato mislim da je to dobro, pa me interesuje koliko to stvarno koristite. Pa, do prošle godine je postao jedan izborni predmet koji se zvao leksičke vežbe i igre u vaspitno-obrazovnom radu. I predmet tog, odnosno sadržaj tog kursa je podrazumevao rad i na deminutivima i na augmentativima i svim ostalim nekim leksičkim kategorijama i tako dalje. Bilo da su to tvorbene igre ili semantičke, one su bile dosta nekako lepo prihvaćene. Ja nisam očekivao da će to tako biti. I jedan segment je bio posvećen neologizmima. I kada radim sa studentima, zapravo dosta vodimo računa o tome i pokušavamo da razmrdamo malo tu, kako da kažem, da razmrdamo taj način na koji se sa decom radi. Ovakve igre, mislim, ja sam uzeo jednu od ovih pet, ali jedna od njih je bila i bit će u radu, zove se Blesi školice. Dakle, u toj igri vi imate i to da deca koriste jezičke sposobnosti, ali s druge strane i da se kreću po prostoriji itd. Tako da su one zahvalne zbog toga što integrišu nekoliko oblasti dečijeg razvoja. Meni se čini da se to lepo prima. A sad, kako to izgleda u vrtiću i da li oni uspevaju to da sprovedu do kraja, no, to nisam siguran, ali to su sad otpore neke druge vrste inercije unutar sistema i tako dalje. Pa dobro, hvala. Bitno je da ih vi postičete, a onda sad, naravno, ne možete baš kontrolisati koliko se to primenjuje. Hvala lepo, vrlo interesantno. Vladimire, veliko hvala. I mi nastavljamo dalje. Imamo sada jedan rad u video režimu koji će predstaviti koleginici iz Sarajeva sa filozofskog fakulteta Elma Dobišić i Amela Šeković, koji su već više puta učestvovali na našim konferencijama i imaju radove u Novoreču. Naslov njihovog rada je Razgovor na leksika generacije X u izabranim dijelima bosansko-hercegovačke književnosti za mlade. Elma, ako imate prezentaciju, da, pokušajte sami da je stavite, a nadam se da će... Naravno, ja pokušavam i antipala sam u komentaru, ali mi je onemogućeno, pa vas molim ako možete... Evo, sad ćemo, zamolit ćemo sada Bobana da... Da, dok te tehničke stvari vi se ovaj... Vi krenite, tako, ja ću pozdraviti, prisutne, zahvaljujem organizatorima na pozivu, čestitam na organizaciji i konferenciji. Predstavit ću uvodni dio našeg rada, a kolegica Amela Šegović će predstaviti jedan segment našeg glavnog istraživanja. Primjer rada je analiza razgovorne leksike u izabranim dijelima bosansko-hercegovačke književnosti za mlade. U radu ćemo pokazati da li se razgovorna leksika generacije X razlikuje od razgovorne leksike generacije Z, te utvrditi vijek trajanja i utrošenost izdvojenih markera u tekstima koji smatramo generacijski markerom. I dalje je sabrani, ono ću nastaviti. Ne, samo nastaviti, tražimo varijantu. Da, očekivani bi rezultati trebali pokazati kako se jezički izraz mladih dviju generacija razlikuje, što se donekle i podrazumijeva jer su se i društvene okolnosti promijenile. Dakle, analiziramo urbani jezički izraz mladih, preciznije tinejdžera, koji su 90. godina 20. stoljeća, odnosno početku 21. stoljeća, imali između 13 i 19 godina. Da je taj jezički... Evo, probajte sada. Probajte sada. Mogu, dozvoljeno je, odlično. Nadam se da vidite. Jeste, vidimo, sve je u redu, samo napred. Da, evo samo da osiguram slideshow. Hvala, nastavit ću. Dakle, da li taj jezički izraz poseban potvrđuje i Anita Svjelin-Horvat u knjizi o jeziku i identitetima hrvatskih adolescenata, gdje tvrdi da se kultura cenitira oslikava u verbalnim elementima, odnosno slengu. Da li
kaže, ona u najnovijem istraživanju o jezičkom repertoaru mladi zaključuje da oni koriste vrlo bogat i raznolik jezički repertoar i jezičke elemente kako bi iskazali svoje različite identitete, ali i ostvarili različite ciljeve. Analizirajući jezik tinejdžera u izabranim romanima, svjesni smo da se ne radi o prirodnom jeziku, ali nas popularnost odabranog korpusa kod čitatelja uvjerava da je razgovor i jezik upotrebljen u književnom dijelu jedan prirodnoj konverzaciji. Kao korpus istraživanja odabrali smo pet dijela bosansko-hercegovačke disertacije Nure Fatih Kupijar, te Lijevi i priče Ali Isavića. Roman Ruža 1, 2 i 3 dijelovi su jednog romana, no mogu se i čitati zasebno. Roman prati tinejdžerski život djevojčice Minje koja početkom 90. godina 20. vijeka završava okolnu školu, a radno traje sve do njenog trećeg razreda gimnazije. Navedeni romani o tom obučju prati je pak tinejdžerku Hanu, koja je isto tako krajem 90. godina 20. vijeka prolazi kroz različite porodične, gimnazijske i ljubavne izazove. Zbirka priča Lijeve priče namijenjena je svoj djeci, ali i odraslim, kako su je književni kritičari ocijenili. Ova djela koja je književnost za mlade, iako je ona u kontekstu književnosti kao umjetnosti, često bila propitkivana. Termin književnost za mlade u nauci o književnosti dugo je bio osporavan, jer se tom žanru oduzimala bilo kakva umjetnička vrijednost. Međutim, svjetska književna industrija uspjela u posljednjih 10 do 15 godina dokazati da se radi o žanru koji i ne mora biti isključivo namijenjen određenoj dobroj skupini, niti se baviti takozvanim plitkim, trivialnim i naivnim temama. Pitanje pozicije i statusa dječje književnosti, odnosno književnosti za djecu i omladinu, predmet je analiza književnih historičara i kritičara, pa neki od njih koristeći termin sve generacijska književnost nude jednu drugačiju klasifikaciju u kojoj se pitanje granice pomjera ili čak lakše briše između književnosti za djecu i književnosti za mlade, odnosno između književnosti za mlade i književnosti za odrasle. Mi u svom radu ipak smo odabrali termin književnosti za mlade kako bismo zadržali leksičku povezanost sa jezikom mladih generacije i termin generacijska teorija uvodi William Strauss i Neil Howe, istražujući kako različite generacije oblikuju istoriju, u ovom slučaju Sjedinjenih Američkih Država, te govori o četiri ciklusa arhetipskih generacija. Danas na svijetu živi 10 različitih generacija koje se ponekad preklapaju. U kontekstu našeg istraživanja spomenut ćemo generaciju Baby Boomer, generaciju X, generaciju Y, te generaciju Z, koji mijenjaju jedan drugi svakih 20 godina. Generacija Baby Boomer je generacija kojoj pripadaju roditelji tinejdžerske likova čiji specifičan jezički izraz analizirano. Generaciji X pripadaju tinejdžerski likovi iz izabranih dijela bosansko-hercegovačke književnosti za mlade, a ona se može donekle preklapati i sa generacijom Y, to su milenijalci. Generacija Z nam je posebno zanimljiva jer ćemo vodeći računa o održivosti i vijeku trajanja specifične razgovorne leksike generacije X upoređivati jezičko stanje generacije Z, generacije društvenih mreža, emotikuna, mimova i gifova. U kontekstu našeg rada, dakle, istražujemo specifičnu razgovornu leksiku kao generacijski marker generacije X, prateći da li je ta leksika isto tako i leksika generacije Z. I sada prepuštam mikrofon kolegici Ane Šremović, odnosno da ona nastavi ovo izlaganje. Hvala. Kolegice Drmišović i ujedno pozdravljam sve prisutne kolege i kolegice. Razgovorna leksika kao generacijski marker u ovom radu je posmatrana u kontekstu onih ekstrema koji su u socijalnoj stratifikaciji tinejdžera i tinejdžerki pomenuti bio generacija razlikuju, a mi smo uključili u analizu ekstreme poput neologizama, žargonizama, kolokvijalizama i univerba koji smatramo navedenim generacijskim markerima. Također, da bismo jednostavnije analizirali sami te teme, odlučili smo se za podjelu prema tematskim poljima i upravo tematska polja koja smo analizirali u gradu možete vidjeti na slajdu, a ja ću sada izboriti neka od tih tematskih polja i nešto reći o njima.
Najprije jasno je da je znala čitateljica da je riječ o tineđerima i tineđerkama odredila i same teme koje su njima najzanimljivije, tako da će na prvo mjesto biti tematsko polje porodice, a onda i škole, to ćemo svakako vidjeti. Najprije tematsko polje porodice čini je naziv za srodnike, a pravo mi čemu nam su već utvrdili da oni više znače odnose nego što imaju referencijalna značenja. Naravno, pošto ovo rad koji se bavi razgovorno o leksiku, mi smo prvenstveno analizirali nestandardne nazive za srodnike, pružine za čale, maturi, stara, stari, starci, stijele, burac, fakultan i fakultanerica. Ono što je interesantno jeste da se žargonizmi stari i stara, kao i jednog sistema starci, znači da su roditelji i danas javljaju razgovornom jeziku, a potvrđene su liječniku sarajevskog žargona, ovdje označeni skraćenicom STŽ. Također, ponekad smo posljedali za govor o gradu Sarajeva gdje je oblačena leksika razgovornog jezika kako bismo mogli uporediti nekadašnje i sadašnje stanje. Što se tiče drugih naziva za oca, poslušala je materi, oni danas nisu postupljeni u savremenom bosanskom žargonu, niti u porodicu koji se tiče izraza generacije Z. Maksima Buraz ima prvenstveno značenje brat i danas je naravno u tom značenju rašireno u savremenom tom standardu, međutim, kod današnje generacije tineđera, a to u generaciji Z, a to je već i ranije pomalo krenula, ona se puno više koristi u značenju drugog, odnosno u obraćanju direktno nekoj osobi muškog spola, obično mlađoj, i to se značenje navodi u liječniku sarajevskog žargona. Sa druge strane, za neformalno obraćanje osoba ženskog spola koristi se leksema sever. Fakultan i fakultanac imaju nestandardni sufiks, a znači kako srodnicu, tako i stariju ženu, odnosno staricu, što je potvrđeno u liječniku sarajevskog žargona. Sve ove leksime koje čini tematsko polje porodice, znači mogu se upotrebljavati u nazivima za nesrodnike, kada je svakako riječ o stilski markiranoj upotrebi tih leksima. Dalje, tematsko polje škole čine naravno najviše pet nazive predmeta i ocjena. Recimo, ova temeljna struktura čak i ja pamtim, međutim, mlađe generacije sigurno ne, jer se taj predmet danas više ne zove fizičko vaspitanje ili fizička kultura, nego sport. Također, naziv ocjena, dosta su zastupljeni u korpusu, i etiketčina, zatim petak, dok je suprije strani koji čude ekspresivno u odnosu na danas rasprostranjeniji tvičak. Prilačeni nazivi za gimnaziju profesora, giza i prokles, da li svima su prekoši, odnosno što je u zgradu dostave koji učestvuju u procesu obrazova. Kolegice, izvinite. Ako to postoji neki glagoli koji pripadaju tematskom polju škole, poput bubačiti i u odnosu na, dakle, ne ranije zabilježene i češće bubati i štrebati. Izvinite, samo da vas zamolim, da pređemo na vaše zaključke, pošto... Da, svakako. Pređite na zaključke, prosto, pošto vreme je već pri kraju. Da. Dakle, mi smo samo htjela predstaviti još dva tematska polja, ali nije problem. Možemo ići na zaključak. Dakle, to je da su u stvari tematska polja pokazatelj onoga što zanima mlade i potrebni smo u stvari po brojnosti i leksema kojima se izražavaju određena tematska polja. Izvršila analizu, jasno je da što je neka oblaza materije važnija, ona obuhvata više izraza, ponekad i onih istog ili sličnog značenja, a također ustanovili smo da jezički izraz generacije X ima svoje specifičnosti u odnosu na jezik generacije B, što je neiznenačnije, imajući u vidu da žargon, a korpus ima puno žargonistama koji čini žargon, se mijenja od prilike u roku od 15 godina. Znači, to je jedno američko istraživanje potvrdilo, nakon 15 godina 90% žargonizama nestane ili dobiju druga značina. I dakle, ovo naše istraživanje potvrdilo. Hvala vam na pažnju. Hvala veliko. I imamo priliku da koleginicama postavimo pitanja. Izvolite. Doista, pitanje generacije pokolenja i u govoru i u jeziku, pa i u tekstima za mlade je veoma izrazito i karakteristično. Sa njim smo se već susretali tokom prepodnevnog našeg susreta.
Tako da očigledno je da taj pristup i to pitanje privlače pažnju mnogih i da je ono, kada je reč o deci i omladini, veoma važno. Ima li neko pitanje? Ako nema pitanja, veliko vam hvala. I preći ćemo sada na izlaganje Ane Vileček iz Instituta literaturoznavca i jezikoznavstva z Kielca. Pani profesor predstavlja nam virale verbalne v mnodej polščižnje. Prošem. Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry. Już za chwilę udostępnię swoją prezentację. Mam tutaj pewien problem z tą prezentacją, ale momencik. Widać moją prezentację? Nie, niestety nie. Jeszcze raz spróbuję. No teraz jest wszystko w porządku. O, świetnie, świetnie. Świetnie, dziękuję. Dzień dobry Państwu, dobro jutro, good evening. Tematem mojej prezentacji są wirale werbalne, które pojawiają się w najmłodszej polszczyźnie, którą określam mianem młodomowy. Młodomowa jest to taki obszar współczesnej polszczyzny, który wiąże się z zachowaniami językowymi młodych ludzi. Była tutaj mowa przed chwilą o pokoleniu Z. Ja będę mówić nie tylko o pokoleniu Z, ale o takiej nowej kohorcie, która już wychodzi poza to pokolenie, czyli o pokoleniu Alfa. I oczywiście ta przestrzeń, w której działają młodzi ludzie, to jest taka kultura partycypacji. Niemal 93% młodych ludzi z pokolenia Alfa i z pokolenia Z funkcjonuje w świecie portali społecznościowych, w których dominuje przede wszystkim TikTok, YouTube oraz nowe aplikacje, na przykład BeReal. Czym różni się pokolenie Z od pokolenia Alfa? Oczywiście w zakresie partycypacji i kreacji w tej przestrzeni internetowej to są pokolenia młodych ludzi, które urodziły się niejako z ekranem w ręku czy ze smartfonem w ręku, przy czym jeśli chodzi o to Generation Alpha, to są głównie młodzi ludzie, którzy tworzą podczas oddawania się na przykład grom w Minecraft, tworzenia w Robloxie, również udostępnienia swoich treści na TikToku. Zatem jakby dla nich internet to element naturalnego świata, a to element czy elementy kreacji, natomiast ekran stanowi medium tej kreacji. I tym, co wyróżnia w twórczości, w tej kulturze partycypacji to młode pokolenie, to jest przede wszystkim wiralowość. Ja mam przyjemność uczestniczyć w pracach jury w Polsce Młodzieżowego Słowa Roku. Akurat jesteśmy w tej chwili po wyborze pierwszej
dwudziestki, takiej finałowej dwudziestki. Jak się okazuje, takich tekstów, powiedzeń, fragmentów, fraz, czy całych fraz, które pojawiają się, przenikają potem z komunikacji internetowej do języka młodego pokolenia, jest bardzo, bardzo dużo. Cóż to są oczywiście te wirale? To są takie no, bardzo dynamiczne, emocjonujące, angażujące treści, fragmenty filmów, memy, slogany werbalne, które są masowo wyświetlane, udostępniane lub naśladowane, imitowane w przestrzeni internetowej. Jeśli chodzi o język, to oprócz słów, wyrazów stanowią takie teksty minimalne, takie makroznaki, które po prostu wchodzą na stałe do systemu językowego młodomowy, czyli do tego języka młodzieżowego. Wiral jest takim swoistym makroznakiem, który jest przeznaczony do dekodowania. Może odpowiadać w terminologii dotyczącej języka ogólnego również frazeologizmowi. Myślę tutaj oczywiście o tych wiralach werbalnych, wiralach słownych. No i oczywiście dzięki zabiegom takim intertekstualnym, czyli dzięki temu, że te teksty są powielane, interpretowane na nowo, podlegają zabawnym stylizacjom, są obliczane na klikalność, to sprzyja oczywiście ich znaczeniowemu usamodzielnieniu się i stabilizacji. I takim wiralem, który pewnie funkcjonuje w wielu krajach, oczywiście wywodzi się z języka angielskiego, jest cringe albo oh no cringe, które od kilku lat nieustająco jest zgłaszane również do młodzieżowego słowa roku w innych krajach niż Polska. Dyscypliną naukową, taką metodologią, która zaczęła badać wirale, w tym wirale werbalne, jest kartografia kulturowa, czyli taka dyscyplina, która tak naprawdę zajmuje się badaniem potencjalnych oddziaływań wirali, czy treści o charakterze wiralowym na odbiorcę. Wykorzystuje ona szereg kategorii, dzięki którym powstaje mapa strukturowa, struktura mapy takich znaczeń funkcjonalnych, czyli takich znaczeń funkcjonalnych pomiędzy czy innymi słowy system relacji pomiędzy elementami i pomiędzy funkcjami. W dużo mniejszym stopniu chodzi tutaj o znaczenia, o sens, a w większym stopniu o sposób oddziaływania na odbiorcę. Wirale są w tym znaczeniu również takim elementem waluty społecznej. To pojęcie z kolei z zakresu e-marketingu odnosi się nie tylko do sprzedawania śmiesznych, popularnych, ciekawych tekstów, informacji, obrazów, emoji bądź jakichś żartów w ramach dyskursu młodzieżowego, ale te wirale stają się także ekwiwalentem atrakcyjności, służącej przede wszystkim do zdobywania przychylności i uznania innych osób. Stanowią więc taki element waluty społecznej w tworzeniu własnego wizerunku. Oczywiście te wirale oparte są przede wszystkim, jeśli chodzi o strukturę, na skojarzeniach, emocjach, jawności, praktycznej wartości, czy po prostu przydatności do tworzenia opowieści. I oczywiście jeśli chodzi o funkcje wirali, to wylicza się kilka takich podstawowych funkcji. Po pierwsze, funkcja ludyczna,
związana z rozbawieniem, funkcja plemienna, czyli podkreślenie więzi wspólnotowej, relacji, kontaktu, funkcja budowania tożsamości, przynależności do wspólnoty, wiem o co chodzi, to o mnie, to akurat moja historia, funkcja edukacyjna, pokazywanie pewnej aktywności, warto wiedzieć, zróbmy to razem, pokazywanie czegoś, co jest ciekawe, funkcja twórcza, skupienie się przede wszystkim na czymś, co nowe, ciekawe, pokazujące jakąś prawdę o świecie, funkcja regulacji emocji, emotywność, to mnie poruszyło pozytywnie bądź negatywnie i funkcja inspiracyjno-motywacyjna, czyli pewne stymulatywność pokazująca jakieś pewne dobre momenty z życia. Przykłady za chwilę, które pokażę, pochodzą z Obserwatorium Języka i Kultury Młodzieży, które mam przyjemność prowadzić i tam opisywać i słowa, i wyrażenia, i wirale, które pojawiły się w polskiej młodomowie. I jako przykład wiralowości w języku młodego pokolenia i przykład funkcji ludycznej, jednocześnie to cytat, powiedzenie z Artur, przeszykuj kadzidło, które nawiązuje do gry w Roblox, a szczególnie w bardzo popularnych niedawno odgrywaniu mszy przez młodych ludzi i ten cytat Artur, przeszukuj kadzidło jest takim śmiesznym głosem z offu, z poza ekranu, kiedy nastolatkowie po prostu poza odgrywaną przez siebie mszą komentują różne doświadczenia. Z biegiem czasu stało się to oczywiście wiralem i zaczęło znaczyć już zupełnie coś innego, troszeczkę takie powiedzenie żargonowe, chodźmy na papierosa, bo kadzidło w slangu polskim, slangu młodzieżowym to także papieros albo e-papieros. Następnie druga funkcja plemienna, czyli taka faktyczność, a kto pytał? Nikt nie pytał. Jest to ironiczne pytanie retoryczne, wskazujące na to, że nikogo nie obchodzi to, co ma do powiedzenia przedmówca. A zatem trzeba znać to pytanie, to powiedzenie, ten znak, no, żeby odpowiednio również na niego odpowiedzieć i w tej grze takiej werbalnej uczestniczyć. Funkcje kreowania. Wiem, co jest pięć, rozumiem, jestem na czasie. Jest to oczywiście fraza, która pochodzi z utworu hip-hopowego i została upowszechniona za pomocą TikToka. Wiem, co jest pięć, rozumiem, proszę zwrócić uwagę, tutaj mam na ilustracjach przykłady różnych kreacji i hipotekstów, które do tego pierwotnego wiem, co jest pięć nawiązuje. Mieć ris, poziom risu, oczywiście od angielskiego charisma. Można tutaj wskazać na funkcję twórczą, czyli opisywanie, uwidacznianie wrażeń wybieranych na innych osobach. Funkcja edukacyjna, coś, co robi wrażenie, coś jest wspaniałe, imponujące, bardzo dobre. No i oczywiście prześmiewczo, humorystycznie wywodzi się od jednego z youtuberów, który jeżdżąc po kraju zachwalał bardzo dobre i robiące wrażenie kebaby. Ale Kongo, funkcja regulacji afektu. Kongo to nie oczywiście kraj afrykański, ale jakieś zamieszanie
które było efektem licznych streamingów odgrywanych na kanale, czy transmitowanych transmisji na kanale Congo TV, na kanale internetowym, oczywiście realizowanym przez młodych ludzi. Funkcja inspiracyjna, motywacyjna, nie masz takiego charakteru, nie masz siły, jesteś słaby, nie podejmujesz wyzwania, nie masz psychy, żeby. Proszę Państwa, i na koniec mojego krótkiego wystąpienia chciałam powiedzieć, że oczywiście wiralowość jest to tendencja pragmatyczna, występująca w nieoficjalnej komunikacji młodzieży, jest efektem kultury partycypacji i wirale w typie powiedzeń, skrzydlatych słów przenikają do młodomowy, do młodej polszczyzny. Są przykładem także jej uniwersalizmu, bowiem większość tych wirali pochodzi z języka angielskiego. Bardzo dziękuję za możliwość wystąpienia i zaproszenie na tę konferencję. Bardzo dziękuję i proszę pytania. Temat jest bardzo interesujący i w tym sensie wydaje mi się, że można rozpatrywać się w innych kulturach. To będziemy czytać tekst i bardzo dziękuję. Dziękuję bardzo. I sada, sada ću ja nekoliko kratkih, ne bih rekao da će to biti neki zaokruženi referat, pre bih rekao da je to neka lista dilema koja se tiču u principu jednog od najpoznatijih pisaca za decu, srpske književnosti za decu i omladinu, Branka Ćopića, koji je naravno od Zmaja predstavlja jednog od i vodećih pisaca ove književnosti. U tom smislu je, naravno, Ćopiću, ja sam bio krivo ubeđen, jako mnogo pisano sa stanovišta književne istorije, sa stanovišta poetike Ćopića, mislio sam da o njegovom jeziku nije napisano mnogo, ali o tome sam pogrešio, tako da samo ću vam navesti imena srpskim kolegama, će ta imena nešto značiti. Sreto Tanasić, Radoje Simić, Valentina Stošić, Drago Tišanović, Duška Klikovac, Jelena Jovanović-Simić, Sanja Kuljanin, Marija Nikolić, Mijana Kuborić, Macura, Jelena Stevanović, Jovan Duštanović, Nezana Šaranđić, Čutura, Snežana Šević i to nije potpuni spisak lingvista naših srpskih koji su pisali o jeziku Branka Ćopića. Ja sam bio pomalo začuđen tom količinom. Neki od ovih autora imaju po više tekstova o jeziku Branka Ćopića sa različitih aspekata. Meni lično se veoma dopadaju, možda zato što u njenim pristupima se podjednako obuhvate i lingvistički i folkloristički i lingvistički aspekti tekstu i Snežane Šaranđić Čuture, koja je u principu i napisala svoj doktorat o Branku Ćopiću, ali je nastavila i šire da se bavi književnošću za decu sa stanovišta, znači i drugih pisaca, analizirajući tekstu i drugih pisaca. Tako da taj njen pristup sa posebnim osjećanjem za žanr i odnos žanra i teme mi je takođe veoma je bio prijatan. Znači, ono što je mene privuklo da pristupim Branku Ćopiću je činjenica da sam mislio da su to tekstovi pre svega svima znani, a sa druge strane da se o njima još može nešto reći sa stanovišta i novih reči. Naravno, ono što je Vladimir na početku rekao, to je činjenica da bi moglo da se primeni i na Branka Ćopića, jer svako od nas koji je naravno ne jedan tekst pročitao zna da je njegov jezik raskošan i bogat,
Znači, ali je činjenica i takođe da ako pogledate i sam tekst, da u tom tekstu u stvari nema novih reči u principu. To je jezik, bukovski jezik zasnovan na narodnom govoru njegovog kraja u principu koji je nadgrađen njegovim velikim poetičkim domišljanjima, ali u principu taj tekst nema novih reči. Mislim, čak kada se pažljivo čita tekst Branka Ćopića za decu, pre svega sada govorim, vi ćete to prosto naći pojedinačne stvari. Ima nekih stvari ove koje deluju, koje Branko Ćopić sistematski radi, recimo u nazivima životinja, pošto sam se ja osmerio. Znači, on koristi ime životinje i dodaje samo ime i pravi prezime i ono zvuči kao naše, to je nešto neobično, to niko nije smislio. Znači, ponekad se pojavlja najčešće upravo tako, ali kad recimo nije Som Somić, nego je Som Brkić, onda ponekad doda to da je on to Som koji je Brkat i naravno tu koristi tu tipičnu crtu koja je naravno nama svima poznata. Znači, ima nekih naziva, recimo, kod životinja koje u principu su očigledno napravljene kao okazionalizm. I oštro bodlja, toga nema, nijedan srpski rečnik. Znači, to je onaj poznati lik onog ježića koji je zarobljen, pa na kraju kraja mora da nekako nađe sebi silu da se suprotstavi i da ubije zmiju na kraju. Znači, ono što je mene navjelo u suštini da pokušam da suzim i da ukrstim dve stvari u ovom tekstu su u suštini interesovanje za frazeologizme sa jedne strane i to u suštini na nova značenja nama već poznatih frazeologizama ili šire govoreći u širem smislu frazeologizme, ne samo frazeologizma u onom najužem smislu, nego i na drugi govorni žanr, znači tipa klefa, blagoslov i ostalo, znači koji pripada toj narodnoj frazeologiji, a sa druge i sa treće strane ti izrazi koji u suštini pripadaju jednom svetu, znači koji je vrlo prisutan u književnosti za decu Branka Ćopića, znači to je svet životinja, kako se, šta pisac radi sa frazeologizmama, kad ih premešta u svet životinja. I čak nisam uzeo mnogo tekstu, uzeo sam one koji su najpoznatiji. Znači, to je Mačak Toša, naravno, koga Mlinar, Kriša, različno želi da baci prvo najbliži vir, a onda traži ko bi najbolje odgovarao. I, naravno, to je ono čuvana bajka o Šarovu koji traži zemlju pasa. Znači, u toj, znači, i na kraju on dotle dolazi. Naravno, tu je Ježuka Ježić takođe se u nekim stvarima, da, mada je to stihovani tekst, da, iskoristiti i u tom smislu, naravno, vratio sam se podsticajima u tekstovima koje sam pisao pre 30-ta godina o kletvi i blagoslovu, zato što sam mislio sam i bio sam ubeđen da tu nešto još je nedorečeno, da tu treba još nešto doreći. I doista u tom tekstu sam analizirao, u tim tekstovima sam analizirao odnos kletve sa drugim govornim žanrovima koji su semantički odstupaju od kletve i kako se oni kombinuju. I doista kada sam spremajući svoje izlaganje ponovo pročitao tekstove, shvatio sam da se ja i nisam tada trudio da terminološki budem u bilo kom smislu precizan, jer u principu tamo se govori, na primer, imate tu kletvu koja u stvari je antikletva, znači, ili blagoslov koja je antiblagoslov, znači, gde kletva u formi blagoslova, nekada to može da bude satirično, nekada može da bude potpuno stvarno, ali u svakom slučaju, znači, u tim tekstima se govori o promeni značenja, o transformaciji, pomerenju dominante, pomerenju akcenta. Mislim, to je relativno tačno, ali u principu, verovatno bi moglo to
da se kaže je nešto preciznije. Znači, jedan motiv za pisanje ovoga teksta u principu je bio pokušali da shvatim da li je to moguće nešto preciznije odrediti, pri čemu, na primjer, u tekstu koji su svima poznati i drugo, to je to pomeranje, znači, u svet životinja. Jer, naravno, da tih frazologizama, na primjer, ako govorimo o mačku Toši, tih frazologizama mačka mi ima u srpskom jeziku prilično mnogo. Mi smo prošle godine imali jedan veliki ciklus u komisiji folklorističkoj o mačkama, bilo nekoliko radova o mačkama i u principu bilo izuzetno zanimljivih tekstova koji su analizirali duboke, čak genderne aspekte tih različitih frazeologizama u različitim vremenskim odsečcima. Recimo, Sloboda Novaka nam je pokazao da nisu frazeologizmi iz Vukove slavne knjige, prosto da nekih koje mi koristimo nema u toj knjizi, a da neke koje je Vuk zabeležio, mi u suštini danas ne koristimo. Znači, frazeologija doista omogućava da se osmotre na se tog istorijskog ili dijahronog aspekta, uoče neke stvari koje mi mislimo da pripadaju samo našoj savremenosti, ne pripadaju, u principu. U tom smislu, frazeologija je tako jedna dosta prilično klizava disciplina za obične govornike, zato što svi smo uvereni da to što mi koristimo kao frazeologizme, da je to večno i da je to uvek tako bilo. Znači, ako je reč o samim frazeologizmama koji se pojavljaju u samom tog tekstu, ako pogledate samo taj mačak, mačka u džaku, recimo, kupovati mačka u džaku i tako dalje, znači, sam deda mlinar Triša, on nosi tog mačka u džaku, ali taj mačak u džaku se pojavljuje u mnogim kontekstima u tom tekstu, pa se tamo pojavljuje i lav u džaku, pa se pojavljuje kada miševi grizu taj džak, pa se pojavljuje šta radi mačak kada je u tom džaku, u principu. I očigledno da je sam pisac iskoristio veoma mnogo dodatnih motiva koristeći semantiku koja proizlazi iz tog frazeologizma ili ustaljenog izraza u ovom tekstu. Znači, ako govorimo o samom mačku Toši, koji je glavni onak ove priče, naravno da je Ćopić u najvećoj mogućoj meri iskoristio kao majstor humorne književnosti neke od elemenata tipičnih crta tog junaka. Znači, i napetosti između mačaka, s jedne strane, i miševa, i mačaka i pasa, zato što u tom tekstu takođe funkcionišu na vrlo duhovit način razigrane i te opozicije sučeljavanja, znači pošto se tamo pojavljaju dva neka psa koji se pojavljaju u ovom tekstu. Znači, kada se govori o, recimo, tom trenutku kada se sam mačak pojavljuje zavezan u džaku, a pojavljaju se miši koji grizu i sad mačak Toša ne zna šta će da radi sa tim miševima. Znači, on se kasnije kaje što ih nije pustio da uđe, onda bi ih pojao, on je već ogladnio, pošto nekoliko dana se po tom džaku mota. Tamo je u principu takođe veoma razigran taj vući nekoga za nos, u principu koji se pojavljuje, očigledno da je Ćopić vrlo vešto uklopio taj frazeologizam, znači, i u ovaj tekst. Tako da, u svakom slučaju, ako recimo govorimo o ovom tekstu Ježuki Ježiću, znači, koji dolazi gosti kod Lije, znači, tamo on kaže, živjela večno mir i sreće, nikada lavež ne čula pseće. Znači, tu očigledno, znači, klasična je forma blagoslova da se želi i blagostanje, sreće i odsustvo opasnosti. Znači, Ćopić tu naravno postavi u poziciju šta Lija ne želi da čuje. Ona naravno ne želi da ima susrete sa psima, da je proganjaju i naravno da Ješ koji dolazi kod njega goste želi da je kaže da je upravo to. Znači, i on tu pravi... Vreme, izvini, vreme.
ja se izvinjam, završam. Završam. Hvala ti, Rajna. Zapričao sam se, ali evo, daću vam priliku da, eto, postavite, ako imate neka pitanja, ja lično imam oko ovog teksta više nedoumice još nego nekih rešenja, ali eto, trudit ću se da tekst bude jasni. Hvala. Hvala, Rajna. Ja, nije pitanje, nego ovo je samo da kažem zašto tako je neki broj ovih radova. To je zato što je prostor Branko Tošić imao projekat Irski humoristički i satirički svijet Branka Ćopića, tako da tu ima desetina, ne stotina radova. Da, da, ja sam vidio te zbornike i to su zaista zanimljivi. Naravno, Novosađani su, da, eto kažem, u tom poznavanju doista jezika Branka Ćopića dali ogroman doprinos i hvala vam. Nije nam daleko, grad se lepo otiče, njega tako. Lepo je koristio. Sjajno, sjajno. Dobro. I prelazimo, znači, ipak smo se uklopili nekako da ne narušavamo naš raspored. I hvala, Rajna. I sada je Milica, tako? Ne? Milica iz Novog Sada. Aha, ja se izvinjam, pošto Jelena Pajdžanović i Jasmina Dražić. Ja, izvinjam se, meni ovaj ekran se ugasio, dobro. Izvolite, koleginice. Da, svima. Samo da pokrenem prezentaciju. Da li je vidite? Da. Da, dobro. Na početku bih želela da zahvalim i da izrazim zadovoljstvo što ste pružili priliku koleginici Jasmini Dražić i meni da ukratko iznesemo rezultate istraživanja recepcije neologizama iz prevodne literature kod dece osnovnoškolskog uzrasta. Kao korpus za ovo istraživanje poslužila nam je roman Veliki Dobrić Odučin, Roda Dala, u prevodu Jelene Katić-Živanović. S obzirom na žanr kojem pripada ovo delo, a to je vanvremenska bajka, i s druge strane, s obzirom na tematiku, a roman je priča o neobičnom prijateljstvu na prirodnom bića Džina i devojčice, o dečijim strahovima, snovima, rastancima, i posebno s obzirom na izrazitu jezičku kreativnost prevodioca, ne čudi obilje igre reličima koje su zasnovane na sličnosti oblika, na dvoznačnosti i na humoru. Igre rečima prisutne su gotovo na svim jezičkim nivoima i istakla bih da prevod ovoga teksta zaista predstavlja raskošan i bogat korpus na kojem bi se mogli istraživati jezički fenomeni na svim jezičkim nivoima iz različitih aspekata i uglova. Naravno, ovom prilikom morali smo da ograničimo predmet svog istraživanja i u nekom smislu bavit ćemo se pre svega leksičkom kreativnošću prevodioca. Posmatrali smo nove leksičke jedinice, morfosemantičke neologizme, dakle njih je najviše u tekstu i oni su nastali mehanizmom tvorbe reči, ali i neologizme koji su nastali semantičkim pomeranjima, metonimijom ili metaforom, pri čemu smo pažnju posvetile i neobičnim obratima u ustaljenim izrazima i u kolokacijama i u frazeologizmima. Nove leksičke jedinice i izmenjene desintegrisane ustaljene spojevi, moram da istaći, imaju izrazitu stilsku, pragmatičku i estetsku funkciju u prilogu ovoga teksta, pri čemu se nažalost ovom prilikom time nećemo baviti. Naša pažnja biće usmerena na nešto drugo. Naime, nove leksičke jedinice i kreativni spojevi jesu neuobičajeni i jedinstveni i s obzirom na to postavlja se nekoliko pitanja. Kao prvo, postavlja se pitanje da li su bliski razumljivi deci osnovnoškolskog uzrasta. Zatim, u kojoj meri su deca osnovnoškolskog uzrasta u stanju da rastumače značenje ovakvih jezičkih igara i da otkriju značenje individualizama koji nastaju kao njihov rezultat. I konačno, da li posmatrani jezički postupci i zabeležene prevodioce tvorevine izazivaju kod njih nekakav efekt. I upravo ova pitanja poslužila su nam da postavimo svoj osnovni cilj u ovom istraživanju, a
cilj jeste identifikovati eventualne poteškoće u recepciji zabeleženih novih tvorevina i eventualno sagledati mogućnost njihove pojave u produkciji dece osnovnoškolskog uzrasta. Kako bismo ostvarili ovaj cilj, sastavili smo anketu koja je sadržala zadatke za proveru razumevanja jezika velikog područja komičina i jedno pitanje o subjektivnoj oceni jezika velikog područja komičina. Anketa je sprovedena u osnovnoj školi ovom području u Novom Sadu, ispitivani su učenici 6. i 8. razreda, to su takve deca uzrasta 11 i 12 godina i 14 i 15 i ukupno su ispitani 244 učenika. Kako je izgledala anketa? Dakle, prvo smo imali opšte pitanja, važno mi je bilo da znamo kog su uzrasta deca, budući da smo smatrale da bi deca starijeg uzrasta pokazala viši stepen razumevanja neologizama i neuobičajenih ustaljenih spojeva. I pitanje je bilo da li su pročitali ranije knjigu Veliki dobročani čin, budući da smo smatrali da ako im je tekst poznat, a stepen razumevanja očekivano bio bi veći, pri čemu smo kasnije zanemarili ovaj kriterijum, s obzirom na to da je od 244 dece samo dvoje pročitalo ranije ovu knjigu. Prvo pitanje je bilo najjednostavnije, ponudili smo im imena džinova i zamolili da otkriju njihovih imena šta rade ti činovi, dakle šta radi meso, gris, šta radi udodar, šta radi deco, žvak i tako dalje. Na to se nadovezalo pitanje da li oni među svojim drugarima imaju neku sličnu nadimku. Pokušali smo ovim pitanjem da otkrijemo da li su ovi dvojbeni modeli prisutni i u produkciji u govoru dece osnovnoškolskog uzrasta. Sljedeće pitanje se odnosilo na razumevanje vezanih kolokacija i frazeologizama. Boldovali smo, odnosno istakli smo frazeologizme i kolokacije kojima su napravljene na znacima navoda greške i zamolili smo učenike da isprave te greške. Pa su tako bili primjeri tipa nestat iz kolica zemlje, imam pravo ili popreko, ne dolazi obraz, nikad na krvi rodi gvožđe i tako dalje. Zatim je sledio zadatak koji je, ispostavljajući se kasnije, bio najzahtevniji. Trebalo je zapravo neologizme koje su ponuđeni da upotrebu u odgovarajućem kontekstu. Ponuđene su bile rečenice, ovaj zadatak je bio kompleksniji jer su se očekivalo da učenici prvo razumiju rečenični kontekst, zatim da razumiju značenje ponuđenih neologizama i onda da rasporede neologizme na odgovarajuća mesta. Sljedeće pitanje je bilo tako koncipirano da smo ponudili rečenice koje izgovara veliki dobročutni čin i zamolili smo ih da budu pod znacima navoda prevodioci, odnosno da na drugačiji način kažu te rečenice tako da budu razumljive svima. Pa su bili rečenice tipa japanski stvorovi biti vrlo mali ili s kim ti bude brbljati školjo i tako dalje. I poslednje pitanje u anketi odnosilo se na subjektivnu ocenu jezika velikog dobročutnog čina, na to kakve reakcije kod njih izaziva ovaj jezik i ponudili smo im neke odgovore, dakle da je taj jezik zabavan, razumljiv, nerazumljiv, smešan, loš, neispravan i dosadan. Kakvi su rezultati ankete? Pre nego što kažem nešto više o rezultatima ankete, samo da navedemo da su na naše početne hipoteze. Dakle, smatrala sam da su ove kreativne tvorevine prevodioca pozirne i očekivale smo visok stepen sposobnosti tumačenja njihovog značenja. Nismo očekivali da su ovakvi tipovi neologizama prisutni u govoru deca osnovnoškolskog uzrasta, mada takvu mogućnost nismo potpuno ni isključile. Takođe, s obzirom na to da je većina kreativnih tvorenica fonološki motivisano, da su često onomatopejski, kao recimo cvrč, tigan ili su još prašteći zvuk, i da imaju izraze biludički i humoristički efekt. Iz toga smo smatrali da će jezik prevoda deci biti zanimljiv, zabavan, smešan i da će kod njih izazvati efekt iznenađenja, skretanja pažnje, te posljedično uključenje zainteresovanosti za čitanje ovoga dela. Rezultati pak uglavnom su suprotni našim početnim hipotezama.
Kao prvo, uočili smo da je samo neznatno veća sposobnost učenika starije uzrasta u razumevanju ispitivanih jezičkih obrazovanja. Ovo nas je zaista iznenadilo, budući da smo smatrali da će učenici 8. razreda, koji su već u potpunosti trebalo bi ovladali izvornom reči, lako prepoznavati značenje zabeleženih leksema i tih izmenjenih ustavljenih spojeva. I čak smo se pribojavali da će ti zadaci biti veoma laki, ali je to pokazalo se sasvim suprotno. Najveća uspešnost zabeležena je u rešavanju prvog zadatka, dakle gotovo potpuno razumevanje slivenica koje su korišćene za imenovanje činova. Takođe, dobro razumevanje izmenjenih ustavljenih spojeva, pri čemu je ovde češće bolje razumevanje nekih vezanih kolokacija i odgovor pri novom pitanju nam ukazuju koji su to frazeologizmi i izrazi bliski deci, dakle svi su oni bez izuzetka znali da ne dolazi u obraz, znači ne dolazi u obzir, verovatno zato što vrlo često to čuju svakodnevno, ali na primer nisu prepoznali frazeologizme kao što su kad nam je bilo grožđe, a sad i ja grožđe, i ne stače pred rudu, dakle to nam pokazuje koji su to frazeologizme bliski današnji deci, a koji nisu u toj meri. Odgovori učenika su zaista inspirativni, pobuđuju na razmišljanje i otvaraju mnoge teme za neka buduća istraživanja. Ja ću ovo ilustrovati samo nekim primerima. Recimo, deca su rečenicu imam li pravo ili pogreko u najvećem broju slučajeva zamenjivala glagol imati glagolom ideš. Ideš li pravo ili pogreko? Čini nam se da ovo pokazuje zapravo osnovne postulate kognitivista, da je kategorija specijalnosti nešto što je primarno u ljudskom umu i da su spacijalne relacije nama najbliže i najkonkretnije, pa deci posebno. Čak smo imali odgovor ideš li pravo ili obratno. Dakle, tu ligu su te spacijalne relacije kod njih dominantne. Kada se radi o imenu čina curove, njihov odgovor je su često bili da je to džin koji melje i da pritom nešto cure. A to ovo nam govori nešto o statusu lekseme cura. Čini se da, s obzirom na to da je ova leksema možda regionalno i stilski markirana, da nije deo njihovog aktivnog leksičkog fonda. Dakle, oni su ovde u ovom curom jer prepoznali dobro curiti, a ne imenicu cura. Takođe je zanimljiv primer dražestvena muzika. Deca su u najvećem broju slučajeva očekivani pridev dražesna zamenjivali zapravo bazičnu leksemu lepa koja je širokoznačna i koja predstavlja prototipično značenje tog koncepta. Dakle, to ne može govoriti o tome da u mentalnom leksikonu na tom uzrastu još uvek nije u toj meri prisutna lepeza jezičnih izraza za iskazivanje lepote. Da za njih je nešto lepo ili nije lepo ružno, a ove nijanse u značenju se moguće kasnije razvijaju. Najmanje uspešnosti pokazano u rešavanju zadatka u kojima se zahtevalo upotrebu neologizama i neuobičajenih spojeva u kontekstu. Zanimljivi su i nadimci koje su učenici navodili i koje nam pokazuju zapravo koji sve tipovi tvorbe su prisutni u njihovom govoru. Dakle, prisutan je nadimak SMČ, zapravo super mali čovek za dečaka koji je nizak. Zatim je naveden nadimak anti-mesokris za dečaka koji ne jede meso, jajoglav i ruksak, mrvica, mišica i sl. Velikoj većini učenika jezik VDČ-a iako su često zaokruživali da je nerazumljiv, za neke loš i neispravan, ipak u najveći broj slučajeva jeste smešan, zabavan i samo u izuzetku dosadan, pri čemu su govorili da je jezik VDČ-a dosadan uglavnom učenici 8. razreda, što se sad može na različite načine opet tumačiti. Koji bi smo zaključke mogli izvesti na osnovu ovog istraživanja? Čini nam se da je funkcionalno znanje učenika iz oblasti leksikologije i tvorbe reči na relativno niskom nivou. Dakle, nisu toliko sposobni da prepoznaju
značenje neologizama i izmenjenih ustavnih spojeva. Čini nam se takođe da bi tekstovi ovakvog tipa mogli biti dobar predložak za usvajanje osnovnih principa tvorbe, budući da bi moguće je učenicima tvorbu reči približili na jedan bliži i zanimljiviji način, da bi se dao jedan drugačiji ugod smatranja jezika, da bi se razvijala jezička kreativnost, te posledično moguća veća zainteresovanost za proučavanje maternjeg jezika. U radu će, naravno, sve ovo biti mnogo šire, opširnije i detaljnije predstavljeno ovom prilikom zbog ograničenja vremena, ovo su samo neki od osnovnih rezultata i zaključaka naše istraživanja. Hvala vam. Hvala vam. Što smo slušali od Rajne nešto što bi vratno... Rajna, ti imaš neko pitanje ili komentar? Pa, htjela bih samo da pohvalim ovo istraživanje zato što je ovo pravi odgovor na temu ovog skupa i zaista je jako zanimljivo. A drugo, razmišljam o tome, dok slušam ovaj referat, o tome kako savremeni pisci koji pišu za decu, kako bi bilo dobro da čuju rezultate ovog istraživanja, jer koliko oni očekuju da deca razumeju te zanimljive neke leksičke sklopove, ispostavlja se da to nije baš tako u današnje vreme i da deca zapravo loše to razumeju, što znači da bi oni morali, ako žele deci da se približe, da malo razmisle o tome da im ne daju previše, verovatno, ovakvih. Ili suprotno sad, da li decu treba onda još više izložiti tome, to je sad pitanje. U svakom slučaju, za mene je neobičan ovaj zaključak, saista neočekivano mi je da deca do te mere to nisu mogla da razumije. Ali jako korisno i zanimljivo i stvarno, kažem, pravi odgovor na temu ovog skupa. Hvala. Hvala vam. Ako bih mogla samo da dodam, kroz lično iskustva, svoje dete sam izlagala ovom romanu i čitala sam ja kad je bio mali, čitao je sada kada je malo stariji i on je polako usvajao te mehanizme, pa tako pravi već slivenice, pa je štreber i ulizica, šulizica, tako da već se igra malo rečima, mislim da bi možda ovaj drugi način bio produktivniji, ne znam. Pa da. Tako mi se čini, da. Hvala. I prelazimo do izlaganja Milice Božić-Sunčuk iz Instituta za srpski jezik. Anglicizmi u romanu za decu i mlade, neću da mislim na prak, Sonja Ćirić iz 2019. godine. Dobar dan, još jednom svima ovo pozvanično. Ne zamerite, ja ću čitati, tako mi je stvarno lakše. Mada sam svakako će izneti samo neka osnovna zapažanja u vezi sa prikupljenim materijalom i sa prevedenom literaturom, pa ne zamerite, više će biti u pisanom radu. Da imam prezentaciju, ali samo da nema, da je upuste. Ja mogu reći nešto iz uvoda. Predmet ovog istraživanja su, uslovno rečeno, novi anglicizmi u književnosti za decu i mlade, kao element modernog književnog izraza. Proučavanje anglicizama u okviru neoloških istraživanja je očekivano jer je poznato da je veliki broj novih reči poreklom iz engleskog jezika. Kontaktologija je u ovom slučaju u tesnoj vezi sa neologijom. U radu će biti ispitivan upotreba anglicizama i inglišizama, kao i razlozi za korišćenje baš tog leksičkog sloja. U vremenu anglobalizacije, što je termin tvrtka Prčića, i potpune dominacije uticaja engleskog jezika i na srpski jezik, razumljivo je zašto se anglicizmi i anglobalizmi, termin Dejana Andačića, javljaju se i u jeziku književnosti. O statusu engleskog jezika kao dodatnog jezika, kao domaćenog stranog jezika po kojim se dopunjava komunikacija na maternjem jeziku, pisao je Tvrtko Prčić. Uticaj engleskog jezika sa nepoželjnim elementima na srpski naziva se šaljivo anglosrpskim, što je također termin Tvrtka Prčića i koje je već mnogo citiran. Pod terminom anglicizam podrazumijevaju se reči i njihovi potencijalni delovi, to jest afiksi,
koji su iz engleskog jezika preuzeti u srpski i dostigli bar delimičnu integraciju u njegov sistem adaptacijom na nivou izgovora, pisanja, oblika i značaja. Novi anglicizmi sada su reči ušle u srpski jezik u prethodne dve decenije, dakle od početka 21. veka. Uticaj anglicizama na srpski jezik posvećeni su brojni radovi, studije, naučni časopisi, sajtovi kao što su Novoreč i Jezikofil, doktorske disertacije, imamo i rečnike koje ja sad neću sve navoditi. Postoji i bibliografija o proučavanjima anglicizama u srpskom jeziku u okviru neološke literature što su objavile koleginice iz instituta 2022. godine. Anglicizmi se najviše proučavaju u jeziku medija, jeziku na internetu, društvenim mrežama i slično, kako u srbistici, tako recimo u ruskom jeziku, o čemu piše Bališeva. Manje je radova koje se bave ispitivanjem ovog leksičkog sloja u književnosti. Ja sam sada izdvojila nekoliko radova po kojima se autori bave uticajem engleskog jezika u književnim delima. Posmatrajući upotrebu anglicizama sa stilističkog aspekta, Filipović i Rudolf dao je nekoliko objektivnijih kriterijuma za njihovu upotrebu u srpskom jeziku, kao što su stvaranje strane atmosfere, postizanje autentičnosti i preciznosti izraza, težnje kraće i ekonomičnije izražavanje, kao i postizanje komičnog efekta. Mira Milić u svojoj disertaciji, govoreći o sinonimima, upućuje na to da u književnim delima prevlađuje asocijativni, metaforički, ironični anglicizmi. Ironična i sarkastična komponenta značenja anglicizama u umetničkom delu primećena je u ruskoj literaturi u radu Erešeka i Izjumske. Na primjer, od književnosti savremene kao što su Akunin i Lukjanenko. U književnim detelima 20. veka, na primjer kod Crnjanskog i Pekića, preuzimanje reči iz engleskog jezika, naročito onih neadaptiranih, često je praćeno objašnjenje pozemljenih reči i izraza, kako o tome piše Natalija Živković. A pisci 21. veka unose gotovo neselektivno engleske reči, u čemu se ogleda pomodna upotreba ovog specifičnog leksičkog sloja, kako tu uočava Slađana Ćimović. Reći ću na moj analitički korpus da bih stigla. Ekserpirani su primjeri iz romana Neću da mislim na Prag, autorke Sonje Ćirić u izdanju Laguna iz Beograda, koji je višestruko nagrađivan. To je knjiga koja je, a knjiga koju sam ja koristila je šesto izdanje iz 2022. godine. Dakle, u pitanju je štivo koje je vrlo čitano, koje je pisano o tinejdžerima i namijenjeno tinejdžerima i mladima, pa je zato reprezentativno za neološka istraživanja. A kao kontrolni rečnik sam koristila srpski rečnik novih anglicizama u kojem se nalaze većinom anglicizmi preuzeti u posljednjih 20 godina. Izdvojila sam ukupno 46 primjera anglicizama, a to otprilike izgleda ovako. U mojoj građi je najviše preoblikovanih anglicizama koji su se, dakle, fonetsko-fonološki, morfološki adaptirali. Najviše ih je iz terminologije tehnike. Anglicizmi iz ove oblasti koja je široko rasprostranjena su reči koje se odnose na kompjutere i mobilne telefone. Neki od takvih anglicizama unose novo značenje jezik primalac u srpski, pa se smatraju donekle opravdanim. Evo primjera, tako nekako ja pišem, samo što sam ja sama, ja i kompjuter, dakle svakako ovdje ne možemo zameniti ničim. Zažmurila sam na tren, kliknula mišem na folder Prag. Kliknuti folder su, dakle, anglicizmi. Stigao mi je mail, otvori sajt. Gde bi se izgubila osim u spamu, pa ne putuju pešice. SMS od Nikole, da li sam stavila jednu zvezdicu, zato što SMS smatra manje prihvatljivim od razloženog, dakle, SMS. Ali mislim da nikad nisam vidjela da neko piše SMS. Uzvici ili diskursni markeri u literaturi se nazivaju i pragmatičkim anglicizmima, u srpski jezik su ušli prostom transfonologizacijom, na morfološkom planu su neizmenjeni, a u rečniku novih anglicizama u definiciji stoji kvalifikator neform, a na stilskom planu u književnom delu oni i pripadaju razgovornom jeziku mladih i njima se jezik na neki način žargonizuje. Primjer. Ali nisam usporila, uspjela sam da na vratima učionice pretekne nastavljom
nastavnika biologije jes da sednem na mesto. Ukratko, ja sam danas potpisala svoj prvi ugovor u životu. Jee, wow, kona filmu. Sve su ovo replike Darije, što je ovaj, ona je tinejdžerka, ona ima 15 godina, ja mislim. Zatim su tu nepromenljivi pridevi i prilozi, ja mislim da bez njih ne može ništa, kao što su super i okej. Španske serije su super pojava. Njima se, kako mi se učinjalo, zapravo jezik žargonizuje i glavna odlika je ekonomija u jeziku, umjesto da se kaže, dakle da je se ocenjuje pojava na koju se pride odnosi, ekonomiše se u izrazu jer se ne obrazlaže da je serija dobra, poučna, kvalitetna itd. Ja volim da se družim s njim, prirodna priroda, super dečko, jel da bi bilo super, do neba bi bilo super, naravno, ok, danas već pomenuto, njemu se dosta pisalo, primere koje sam ja našla su sledeći. Ona sigurno misli da je ok, jer da ne misli da je ok, ne bi je poslala u Prag. Gara me sad moli dodam na fakultet i da kažem da sam ok, ja da onda nisam bio i tako da. I mislim da je to ok. Naravno, ovaj ok, zanimljivo mi je bilo što je on zapravo nepromenljiv, ali ovdje ima funkciju prideva, priloga, pa čak i uzvika. Ok, jeste, Gara je raskrinka, tako da on ima široku lepezu koju se kreće u gramatici srpskog jezika, mislim da će se vam još i širiti. E sad, najzanimljiviji su verovatno bili ovi pomodni anglicizmi, kako ih nazivaju u literaturi, glagoli dilitovati i resetovati se, ušli su u srpski jezik mešovitom transmorfologizacijom, produžavanjem izvorne reči nastavkom ovati. Većina uočene upotreba pomodnih anglicizama, čime autorka želi da pokaže pripadnost svojih junaka savremenom, modernom društvu, u kojem je upotreba engleskih formi reči umjesto postojećih iz domaćeg repertoara jasan i neprikosnoven znak kulturne dominacije i jezičkog prestiža. One se mogu očiti u sljedećim primjerima. On misli da to nije ništa, uzmeš pa dilituješ tekst, dok ti od 30 stranica ne ostanu 2-3. Morala sam da se resetujem, u značenju oporaviti se, povratiti se, popraviti se, srediti se, doći na staro. Zatim su tu, to su imenice, osjećala bih se kao najveći luzer na svijetu u značenju gubitnik, nesposobnjaković, osoba koja redovno gubi u životu ili radu. Tu su i likovi iz stripa, filma, uopšte američke pop kulture, kao koncepti, u primjeru kao dobra vila i Superman, u značenju jedan čovjek. U mojoj građi sam zabeležila i neka vlastita imena koja nisam potvrdila u rečniku novih anglicizama i piše da se ne unose se vlastita imena, ali evo ima ih u ovom korpusu, kao da čitam Wikipediju, dakle to su pojave iz oblasti interneta i televizije, kao što je kanal Gledaj History, da li si ti kad gledao Discovery, serija od jedna. Pričala sam i o viski, i o pivu, i o plesu, i o Peaky Blinders. Na Google piše da se koristi za snimanje muzike. Sad, u drugoj grupi, većoj grupi, su englišizmi. Englišizmi su neadaptirani na kraj. Zaključki. Idemo na zaključke. Ah, englišizmi su baš zanimljivi, ali nema veze. Ja mogu zaključiti. Mada je književnost medijom kroz koji nove reči mogu ući u jezik, u ovom slučaju koji mi ispitujemo u romanu se unošenjem anglicizama podražava razgovorni jezik mladih. Dakle, unosi se ono što je već postalo deo komunikacije tinejdžera kao generacijski marker jezika omladine. Time se doprinosi žargonizaciji jezika književnog dela s jedne strane, a s druge strane primećena je pomodna upotreba jezika kada se upotrebom anglicizama i englišizama govornik svrstava u savremeno cool mlado društvo kojem je engleski mastier. Hvala na pažnju. Hvala vam lijepo. I molim vas za pitanje ili komentare. Vidimo da li neko iz internet naših učesnika. To može biti. Da li neko ima pitanja, drage kolege? Izgleda da nema pitanja. Milice, hvala velikom.
sada imamo još jedan tekst koleginice iz Varšave, iz Poljske, to je tačnije iz Varšave, to je Dorota Pađer-Zlozdowska iz Instituta slavistike Poljske akademije nauka, to je tekst čio tilošć jeste matriko pravne političnje, tilko uvak polektuže ksionžek lja djeći. Znači, reč je o motivu ili temi gojaznosti, da li je to korektno, kada je reč u same tekstovima ili tekstovima za decu. Izvolite, prošle, panje Dorota. Bardzo dziękuję, panie profesorze. Jeśli mogłabym udostępnić prezentację. Pan może sama udostępnić. Tak. Tak. Już próbuję. Jest już. Tak. Tylko jeszcze. Już jest. Tak, tak, tylko chciałam jeszcze zmienić ten format. Żeby było od początku, ale nie wiem, czy mi się to uda. Chyba nie. Widoczne jest. Tak, tak, jest. Widoczne jest. Nie jest cały ekran, ale jest widoczny. No teraz jest lepiej. O. Będzie tak, jeśli Państwo powinno. Ciało znajduje się w centrum naszej uwagi i nasz stosunek do niego stanowi istotny temat społecznego dyskursu, przede wszystkim w kontekście akceptacji jego rozmiaru i niedoskonałości. Rozwija się ruch body positive, którego jednym z założeń jest odejście od oceniania innych ze względu na tego. Niemniej jednak ciała odbiegające od społecznie przyjętych norm nadal budzą zaciekawienie swoją odmiennością i nie przestały nagle, jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, naruszać naszych przyzwyczajeń. Jesteśmy zatem świadkami brutalnego zderzenia się szczególnych deklaracji, które są składane na potrzeby dyskursu oficjalnego, i praktyki dnia codziennego, praktyki językowej dnia codziennego. Z jednej strony w przestrzeni medialnej liczne są bowiem wyzwania do akceptacji wszystkich ciał i używania nienacechowanego języka, unikania określeń, które mogłyby zostać odczytane jako dyskredytujące kogokolwiek ze względu na jego wygląd. A z drugiej strony, charakteryzując osoby, których wygląd odbiega od powszechnie przyjętych norm, często używane określeń, które przez zwolenników poprawności politycznej zostały oceniane jako upokarzające i krzywdzące. Mimo mniejszej lub większej świadomości obowiązywania tendencji do stosowania tej poprawnej leksyki, osoby o nienormatywnym poglądzie nadal klasyfikujemy w praktyce dnia codziennego według z góry przyjętego porządku, utrwalającego pewne schematy. Istotne znaczenie ma bowiem dla nas możliwość wartościowania i wyrażania własnych sądów. Kluczowe dla wyboru odpowiednich nazw na określenie osób grupy w dyskursie publicznym są założenia idei poprawności politycznej, polegające najogólniej mówiąc na unikaniu opresyjnych, napiętnujących zwrotów i zastąpieniu ich neutralnymi odpowiednikami. Celem poprawności politycznej jest walka z uprzedzeniami i dyskryminacją określonych grup społecznych. Zakłada ona wyrównywanie szans dyskryminowanych i dyskryminujących, a służyć temu mają też zachowania językowe.
jezik zostaje transportan preko njene przemienięty w służbę ideologii, podporządkowuje się go instrukcjom ideologicznym, użytkownikom wskazuje się słownictwo poprawne, które powinni stosować, i niepoprawne, którego powinni uniknąć. A baza zachowań poprawnych politycznie nie ma zatem charakteru językowego czy kulturowego, a jedynie ideologicznego. Bez wątpienia założenie poprawności politycznej, jakim jest walka z dyskryminacją osób nagrywanych, jest szlachetnie. Zdaniem profesora Anny Cegieły, kierującej Obserwatorium Etyki Słowa w Instytucie Polonistyki Stosowanej Uniwersytetu Warszawskiego, poprawność polityczna jest jednak działaniem zastępczym i nacisk na usuwanie poprawnego słownictwa zastępuje bowiem działania, które powinny zostać podjęte na rzecz edukacji w zakresie tolerancji i wsparcia grup dyskryminowanych. Używanie słownictwa poprawnego politycznie w istocie bowiem wcale nie przywraca godności owym dyskryminowanym grupom. Eufemizacja lub zmiana znaczenia wyrazu. Piętnować trzeba nie język z jego zasobem leksykalnym, lecz jego użycie jako narzędzia porządkowania świata za pomocą etykietowania, piętnowania, stereotypizowania, pogardy i wykluczenia. Zmieniać zatem trzeba całą sferę przekonań, których przejawem są działania językowe, a nie same słowa. Cel wysiłków musi stać się zatem zmiana przekonań, na skutek których rodzą się stereotypy odpowiadających takim przekonaniom postaw, czego nie da się osiągnąć przez zakazy i nakazy używania. Do grup stygmatyzowanych należą nie tylko mniejszości etniczne czy mniejszości religijne, ale też niepełnosprawni i osoby grupy. Do określania tych ostatnich używa się, to na slajdzie Państwo widzą, słownictwa też uznawanego za poprawne politycznie. Jakie to są wyrażenia? Osoba z chorobą otyłościową, osoba z nadwagą, z otyłością, osoba chora na nadwagę otyłości, osoba chorująca na otyłość. Ta idea ciało-pozytywności rozumiana jako akceptowanie swojego ciała bynajmniej nie jest tematem zarezerwowanym dla dorosłych. Ma swoje odzwierciedlenie również w literaturze adresowanej do młodych czytelników, a jej propagowanie w perspektywie politycznej znajduje skrajne reprezentacje. I proponuję, abyśmy się przyjrzeli kilku przykładów. Na początku roku 2023 w prasie pojawiły się liczne artykuły mówiące o próbach wyrugowania niepoprawnego słownika z popularnych książek dla dzieci autorstwa zmarłego w 1990 roku brytyjskiego pisarza Ralda Dahla, zresztą przed chwilą przywoływanego i omawianego. Wydawnictwo Baking Books postanowiło z książek usunąć zwroty uważane za obraźliwe, a przeredagowaniem zajęli się tak zwani sensitive readers, czyli wrażliwi czytelnicy, którzy poszukiwali w tekście niewłaściwych sformułowań. Poprawki dotyczyły nie tylko wagi, ale też zdrowia psychicznego, rasy czy płci. Z książek usunięto odniesienia do wyglądu fizycznego. Ze wszystkich miejsc usunięto słowo grupy. Na slajdach widzą Państwo przykłady z roku 2001, gdzie na czerwono zaznaczyłam te wyrazy, które były usunięte. Przykłady pochodzą tylko z trzech książek Dahla. Można je oczywiście mnożyć. Obecnie wybuchły po ujawnieniu pod koniec lutego przez dziennik Daily Telegraph w skali tych zmian.
gazeta zamieściła już. Warto zauważyć, że takie modyfikacje treści książek zdarzały się już wcześniej. Przypadek zmian w utworach Dala nie jest pierwszą operacją tego typu. Praktyka ma długą historię. Niemniej jednak nowe wydanie książek Dala było ogromne poruszenie zarówno wśród czytelników, jak i pisarzy. Ostatecznie wydawnictwo zadecydowało, że opublikuje książki Dala składające się na The Royal Dal Classic Collection w dwóch wersjach, klasycznej i w tej zmienionej. Oczyszczanie utworów Dala to oczywiście skrajny przykład przywiązania do idei poprawności politycznej, którego inicjatorzy zdaje się, że zapomnieli, iż książki są świadectwem czasu, w którym powstały i że wyrugowanie z niesłownictwa niepoprawnego z punktu widzenia współczesnych zwolenników polityka correctness nie służy destygmatyzacji osób napiętnowanych, a prowadzi jedynie do zafałszowania. Do bardziej optymistycznych wniosków prowadzi ogląd książek dla dzieci, który traktuje o relacjach z własnym ciałem, o jego anatomii, zmysłach, emocjach. Część tych pozycji to tłumaczenia na język polski książek, które się ukazały w Europie Zachodniej. W ich tytułach często znajdują się popularne w mediach słowa ciało pozytywne czy ciało pozytywne. Na slajdach widzą Państwo zdjęcia okładki. Ich autorzy przekonują młodego czytelnika o potrzebie doceniania różnic i uwierzenia, że każde ciało jest wspaniałe. Dowodzą, że zarówno ideały, jak i kanony piękne nie istnieją, a autorzy zdają sobie niemniej sprawę z tego, że edukacja zmierzająca do akceptacji odmienności jest trudna w warunkach dyktatu szczupłej i doskonałej sylwetki. To ilustracje z jednej z owych tych książek. Proszę zwrócić uwagę na to, że te ciała przedstawione na ilustracji są różne. I podsumowanie. Mimo wskazanych przeciwności, o których przed chwilą mówiłam, literatura dla dzieci ze względu na swoją dydaktyczną funkcję ma niezaprzeczalną szansę na kształtowanie poglądów młodych czytelników. Tkwi w niej potencjał do zmiany stosunku do zakorzenionego w naszym myśleniu postrzegania osób z otyłością. Optymalny oczywiście byłby neutralny stosunek do jednej z wielu cech różnicujących ludzi, zrywający z postrzeganiem ich jako cierpienia, brzemienia i piętna. Niemożliwe jednak wydaje się wprowadzenie takich zmian przy pomocy systemu nakazów i zakazów, co podkreślają liczni językoznawcy. Nierealne wydaje się wyrugowanie z języka takich określeń jak gruba, spączek czy prosiaczek. Stereotypy mieszkają w języku i próby wykorzenienia ich w systemie nakazowo-zakazowym mogą będzie prowadzić i przynieść zmiany w dyskursie oficjalnym, mało jednakże prawdopodobne, aby wpłynęły one na język potoczny. Restrykcyjnie narzucone słownictwo zgodne z założeniami poprawności politycznej nie ma szans na przetrwanie w rzeczywistości dnia codziennego. I błędne wydaje się przekonanie, że ludzie zmienią swój sposób myślenia o grubych, jeśli zaczną o nich inaczej mówić. Dlatego też ważniejsza od rewizji słownictwa używanego do nominacji grubych jest edukacja w zakresie ich postrzegania, a książki dla młodego czytelnika, o których przed chwilą wspomniałam, które wskazują na potrzebę akceptacji fizycznych różnic między ludźmi, niosą nadzieję na zmianę. Dziękuję uprzejmie. Dziękuję bardzo. Ja mam pytanie, a jak to wygląda w literaturze polskiej? Sam temat. Ja robiłam badania na podstawie korpusu i niestety obraz, on nie jest tak aktualny oczywiście jak ten mój ogląd literatury dla dzieci, dlatego że te prace, które Państwu pokazywałam i te książki, to są wydawnictwa lat 22-23.
natomiast robiłam ogląd literatury nad Wim jej ją dla dorosłych, mniej więcej do lat 20. i tam obraz Grubasa jest obrazem bardzo niekorzystnym. Podobnie jest na portalach, ale pan profesor pytał o literaturę. Ten obraz jest niekorzystny. Nie spotkałam się, aby w literaturze pięknej były używane określenia, które można by było zakwalifikować jako określenia odpowiadające idei poprawności politycznej. To są w większości wypadków określenia nacechowane emocjonalnie, które stereotypowo niosą negatywny obraz Grubasa. Natomiast korzystałam z materiałów korpusu i tam niestety te cytaty, na podstawie których mogłam pracować, są ograniczone. Dlaczego o tym wspominam? Dlatego, że najważniejsze wydają się intencje, bo prosaczek może być nieobraźliwy, jeśli taka była intencja nadawcy, ale może też być głęboko stygmatyzujący. Natomiast materiał korpusowy nie daje podstaw do wyciągnięcia takich wniosków. Dziękuję bardzo. Jeżeli już jako pytanie za Dorotę Agio. Nie widzę. Dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję. I evo, došlismo do nekako brzo, možda i prebrzo, ali došlismo do poslednjeg referata. Nismo se umorili, čini mi se, niko da smo još sveži, ali već smo došli do poslednjeg referata i dosta smo doista veoma zanimljivih radova čuli. Poslednji će govoriti Danko Šipka, koji nam se javlja iz Arizone i njegov rad je starost, nije radost, nego gadost, percepcija starijih u žargonu mladih. Danko, izvolim. Sad me vjerovatno čujete, sad čujemo i čujemo te i vidimo te. Ima slike, ima toga. Sve je tu, jes. Ja dođem po onaj poslovični biber po pilatu. Ovo je neki plan mog izlaganja. Sam naziv izlaganja je varijacija, nepostojeća varijacija na rusku poslovicu starost nje radest, a mladost garest, koja se malo onako manje drastično mogli može naći kod Dalja, starost nije radost, a mladost nije korist. Ona onako vrlo dobro izražava ruski, a i šire slovenski fatalizam. E sad ova moja varijacija, ova moja varijacija je, možete naći druge varijacije ove poslovice ovdje, ako skenirate ovaj QR kod. Naziv mog izlaganja je takav, jer u principu u govoru mladih, gdje nalazimo one u onom korpusu koji sam ja izučavao, nalazimo razno razne oblike nepolitkorektivstva, znači ogrešenja o pravila politkorektivstva, i jedno je diskriminacija po dobi. Za te govornike, mlađe govornike, starije osobe su praktički već mrtve. To je onako misao vodilja koja stoji iza mnogih semantičkih proširenja u ovom korpusu. Koji je bio projekat? Projekat je bio srpsko-engleski kolokvijalni rječnik koji sam sastavio na prelomu vjekova. Ako skenirate ovaj QR kod, možete pokupiti sken tog teksta, tamo su i neke druge moje knjige skenirane. Ako vas zanima sam rječnik, rječnik je naučio određeni klijent koga su zanimale prije svega riječi i značenja koja
priliku da se nađu u pristojnim rječnicima srpsko-hrvatsko-engleskim, oni su tada koristili Bensona i Dovodjevića uglavnom, i ovdje imate te parametre tog rječnika, dakle, sa muzeograd, za percepciju starijih kod mlađih ljudi. Ono što je bitno reći je da su semantička proširenja u stvari najčešći generator leksičke mase u ovoj oblasti. Otprilike u 65% slučajeva nalazimo neki tip semantičkog proširenja, vrlo često su to metaforska proširenja. Ovo su izvori, ali to ću proskočiti zbog kratkoće vremena i ograničenja, ali to će biti više u samom tekstu. Što se tiče samih metaforskih proširenja, ja koristim takozvani pristup dva domena po stilu, jer je najjednostavniji. Naime, imate izvorišni domen, recimo grom, koji je mjesto pokapanja, postoji određena veza između izvorišnog i odredišnog domena i odredišni domen je grom starija osoba. Na osnovu veze između izvorišnog i odredišnog domena starija osoba je već u gromu, i u očima mlađih ljudi. Kebečeš, koji je jedan od najpoznatijih izučavaoca metafore, skrenuo nam je pažnju na to Zoltan Kebečeš, da je u stvari postoji određena kulturna varijacija u metafori, metonimi, za razliku od ranijih pristupa koji su to uzimali kao univerzalne pojave. I ovdje imamo u stvari ne samo kulturnu, nego i subkulturnu varijaciju, postoji određeni broj metaforskih proširenja koji se vezuju za određene subkulture, u ovom slučaju žargonsku kulturu i pogleda. E sad, najčešće veze koje sam ja našao u tom, najčešće veze između izvorišnog i odredišnog domena u metaforskim i drugim semantičkim proširenjima, ovo da su stariji ljudi već praktički mrtvi je jedna od tih veza. Kao što vidite, ove sve druge su krajnje nepolitkorektlistke, imate razne, to su uglavnom mlađi ljudi, muškarci sa određenim deli nepolitkorektlistkim stavom. Kad uzmete sinonimska mjesta, koliko imate sinonima za određenu pojavu, populirati ima najviše, jer prdjati ima 167 među ovih prvih 10. Broj sinonima, znači bogatstvo sinonimskog mjesta za svaku osobu je puno ograničenije nego za ove druge, nego za prvih 10. Ovo su kategorije u kojima se govori o starijoj osobi, o tome ću više kad budemo govorili o nazivu. E sad vidimo koji su to nazivi koje se koriste, koji su nađeni u tom korpusu. Ono što treba reći je da čim fiksirate nešto iz žargonske sfere, to će postati, velike su šanse da će ubrzo postati ili već postalo zastarjelo. Prema tome, ovo nije neka slika jednog stanja, nego je to kroz vremenska slika, tako da kažem, onih određenja koje su nekada u nekom trenutku mlađe osobe koristile za starije osobe. E sad, što se tiče same topologije tih naziva, imate prvo generičke nazive za stariju osobu, za stariju osobu ih ima najviše, 76, pa onda za starije muškarce, za stariju ženu. Znači, to vam je kao ono kad kažete da je čovjek mlad, on je mlad, a stvar je nova, znači razlikujete između čovjeka i stvari. Kad je neko star kao osoba, isto je star kao kompjuter, znači nema te razlike. I ovdje imamo o tome i pišem u radu, neku neutralizaciju rodova, znači stara osoba je doživljena kao stara osoba bez obzira na rod. Postoje onda specifični nazivi za starije osobe, tipa penzioner, sterilna starija osoba, imate tu neke primjere i tako dalje, ili hokejaš zato što ide sa štapom, harmonikaš zbog naboranog čela pa izgleda kao harmonika i tako dalje i tako dalje. Imate neke
tipa Karađorđuša, u to vrijeme to je bila referenca za stariju osobu ili i tako dalje. Imate ovdje za penzionere, recimo, otpisani, tu imate također utjecaj popularne kulture u to vrijeme kad je ta građa, ja sam dio građe skupljao i na osnovu Sabljakovog i Andrićevog rječnika i tako dalje. Sljedeća kategorija su nazivi izvedeni prema odnosu prema govorniku, znači to je neka osoba koja je nešto meni. Iz oblika starije osobe, znači imate prije svega za roditelje. Ponovo tu imate otac pojavljuje kao patrijarhalna figura puno češće od majke, jel, i to je zanimljivo. I djeca pokazuje pojavljuje puno češće od babe. Tako da imate i te osobe. I to bi manje više bio repertoar tih primjera. One tendencije koje se mogu na osnovu ovoga uočiti, prvo da su opšti nazivi češći od specifičnih, znači to je ono, u socijalnoj psihologiji imate da pripadnike spodnjih grupa percipirate kao sve jednake, a pripadnike unutrašnjih grupa, znači svoje grupe, kao različite. Nazivi za nepovezane češće su stariji za oni koji su povezane, znači češće se govori o starijim osobama uopšte, a ne starijim osobama u odnosu na mene kao govornika. Manja je uvredljivost kod povezanih nego kod nepovezanih, znači ako bi neko otac ili majka ili čak i nastavnik, to će biti u principu manje uvredljivo nego kad govorimo o starijim osobama uopšte. Manja uvredljivost i konkretnih povezanih osoba od opšteg naziva, recimo majka i otac su u tipičnom slučaju manje uvredljivi nazivi nego roditelj, i postoji kompresija rodova u smislu da se upućuje više na stariju osobu uopšte nego na mušku i žensku stariju osobu. Postoje i takvi oblaci gdje se miješaju rodovi, u principu da se koristi muški rod za žensku osobu tipa makutane, što također govori o miješanju rodova. I ja bih tu zaključio jer mi je mojih 10 minuta isteklo. Ovdje možete vidjeti još neke primjere i kako to izgleda u samom rječniku i kako su ovi nazivi za starije osobe uočeni, uklopljeni sa drugim semantičkim proširenjima. Ovdje imate mapu semantičkih proširenja u odrednici leš i kao što vidite ima dio koji se odnosi na starije osobe, ali ima i dio koji se odnosi na neke druge stvari koje su u principu u ovom slučaju seksistički. Hvala vam na pažnji i toliko od mene. Hvala Danko. I predlažem vam da ako imate neko pitanje za Danka ili komentar. Pa ova posljednja rada su bila o gojaznosti i o starosti, nekakvim osobinama. Izvolite. Izgleda da smo se ipak umorili, tako da ali ja vam zahvaljujem svima koji ste učestvovali u ovom delu, ja bih rekao nekoliko svojih reči i dao bih reč Rajni, a onda bih najavio za sljedeći skup koje nema. I time bismo polako došli do kraja našeg današnjeg susreta. U ovom delu našeg skupa koji je posvećen književnosti za decu, za mene i kada smo primili teme, a i danas kada smo ih slušali u vidu referata, nisam očekivao da će biti toliko prisutan taj engleski činjenac i dela koja su i prevedena, ali to također predstavlja zanimljivu pojavu, zato što ono odražava i neke interesovanja, ne samo izdavača, nego i interesovanja nas kao filologa koji se bave kulturom.
Očigledno je da su i na delima tog tipa veoma zanimljiva moguće istraživanja. Za meni je recimo bilo veoma neobično i neočekivano čak u radu, znači i Đanović i Dražić, mogućnost pravljanja takvih anketa koje doista do sada se nisam sretao sa takvim anketama, iako znam da u školama je to dosta lako moguće učiniti. I to predstavlja jedan, makar meni, za mene to predstavlja otkriće, ali koje doista otvara mnoge zanimljive mogućnosti za slična istraživanja i traganja. Ja se zahvaljujem svima koji ste učestvovali i dali veliki doprinos, ali svakako da će u broju Novorečja svi ovi radovi u obimu koji nije naravno ograničen imati mogućnost da budu iskazani i detaljnije u svim aspektima. Tako da dobit ćete svi uputstva o tehničkom uređenju tekstova. I uz veliku zahvalnost u Rajninoj, u svoje ime, kao i u ime organizacionog odbora, hteo bih da vam kažem da tekst možete da pošaljete, da kažemo, do Božića. To bi bio neki rok. Do kog Božića? Pa da kažemo do 24. decembra. Ako neko malo zakasni, sačekat ćemo. Do pravoslavnog Božića. Dobro, može da bude i do pravoslavnog, do 6. januara, dobro. Budući da smo doista čuli mnogo tekstova, možda bi neko hteo da sumarno predstavi neki svoj utisak, komentar. I to je takođe moguće, pri ovom samom kraju, izvolite. Evo, ja bih mogla da dam tako neki opšti utisak. Sjajno. Dakle, u vezi sad sa ovim drugim delom, kada se završio prvi deo našeg skupa, onda sam rekla nekoliko rečenica o nekom opštem utisku o tom prvom delu, a u vezi sa ovim drugim delom, šta smo sve čuli, dakle, kolegi su se bavile leksikom i frazeologijom, bavile su se leksičkim, frazeološkim, tvorbenim fenomenima. Zatim, bavili smo se dečijim jezikom, jezikom za decu, zatim dečijom percepcijom jezika pisaca za decu. Bavili smo se kulturološkim fenomenima, ovo je jako bilo interesantno, ovo dva referata na kraju, odnos prema dedini, prema gojaznosti, odnos prema starosti. Zatim, videli smo da su teme obrađene na nekoliko različitih načina. Naučni aspekt, književno-umetnički aspekt, metodički aspekt, on u prvom referatu je takođe zastupljen. Zatim bavili smo se različitim funkcionalnim stilovima, razgovornim jezikom, jezikom književnosti itd. Izvori su opet bili različiti, metode, čuli smo sad i ovo anketiranje i upotreba rečnika i prikupljanje neke građe i tako, tako da zaista su radovi svi bili veoma interesantni i nekako, mislim da je problem, ako se uzme i ona jutarnja sekcija, da je tema analizirana zaista vrlo široko iz svih mogućih uglova. Eto, toliko od mene. Hvala. Hvala, Rajna. I na samome kraju bih vam pročitao temu koju smo pred filološkim društvom predstavili Danko Žipko i ja kao moguću temu sledećeg susreta. To će biti susret 13. maja, dakle za pola godine otprilike, ciljeno stvaranje novih reči i jezički inženjeri. Pod teme jezički inženjering i jezička politika, purizam kao jezički inženjering, novostvorene reči u jezičkom sistemu, konkurencija novostvorenih reči,
podstice iz drugih jezika i kultura za stvaranje novih reči, uspešnost i neuspešnost leksičkog inženjeringa, morfološka načela i semantički aspekti ciljano stvorenih novih reči, autorski i grupni poduhvati stvaranja novih reči, jezički inženjering kroz istoriju, uloga jezičkog inženjeringa u standardizaciji, terminologija jezički inženjering i konkursi novih reči. Tema je sa jedne strane i uska i široka. Mislim da ima mnogo različitih aspekata. Tema je utoliko možda bliža istraživanjima nekih slovenskih jezika, a u nekim slovenskim jezicima je ta tema možda manje izražena, ali u svakom slučaju u svim jezicima je ona aktualna i postoji. I ono što je karakteristično, što je ova tema svakako otvorena i prema neslovenskim jezicima i tim slovensko-neslovenskim relacijama, i u tom smislu svakako da ćemo biti zadovoljni ukoliko budemo imali učesnike iz neslovenskih zemalja. Tome bismo se iskreno radovali i trudit ćemo se da i takvih bude. Ja na kraju vas sa najboljim željama pozdravljam i nadam se našem novom susretu, a od vas kao učesnika ovog našeg skupa očekujemo, Rajna i ja, i uredništvo našeg časopisa, tekstove do pravoslavnog Božića, to je za 6. januara. Hvala vam. Svakog dobro. Hvala, samo posebno zahvalnost za sve ovo dugujemo Dejanu Ajdačiću. Ja ovde samo malo pomažem, a u stvari ovo je sve njegovih ruku delo. On zaista ima nevjerojatno mnogo ideja i jednu jako neisrednu zapravo energiju. I stvarno, Dejane, hvala na svemu. Hvala ti, Dejane.